Deko, osmeh je tu, ok, ali je sinoć na kraju, rekao bi, bio možda i kiseli osmeh, jer ste imali pobedu i finale u rukama. Jeste, pa nije bilo osmeha uopšte. Ali dobro, mislim, bilo je kako je bilo, ajde, to finale baš s Partizanom, ceo basket smo ih jurili, imali su 4 poena prednosti, imali su, ja mislim, i više, imali su 5 ili 6 yes. poena prednosti. Mi smo se vraćali smo se, Dule nas je vratio, dve trojke dao veoma bitne, ponovo su poveli, ponovo smo se vratili, poveli, ja mislim, 19-18 na minut i pol pre kraja. Da. Imali 2 šuta za pobedu, ali eto, nismo iskoristili. Ovaj Popović je na kraju... Jeste, Popović i Stevanović. Da. Stevanović mi je dao, ajde, tu možda najbitniju dvojku, trojku, kako god. Dao nam je tu neku dvojku iz step backa i mislim da je to na 19-18, 20. Dule se povredio, pa je ušao. Jeste, Dule loše, da li izvrnuo je skočenje iz globa, ali mislim da, pričali smo mi posle, mislim da nije ništa ozbiljno, da će biti dobar, imamo sad turnir u Budimpeštu. Vi ste imali poslednju loptu, ovi su zatvorili Duleta dobro, Gagi je teo da mu da loptu i onda nemajući gde, šutno je, promašio i ovi su okrenuli. Pa nema šta, mislim, jurili smo tu dvojku zato što su fizički su dominantniji od nas, viši su na svim, osim Sale, tu nama najviši, ali viši su i od mene, Dulete i Gage. I onda su gurali dole, pokušavali da, i onda su nama, naša filozofija neka bila da jurimo tu dvojku, da probamo da dobijemo, kad smo ih već jurili, mislili smo da će nam se tu malo i sreća da se okrene, da smo zaslužili. Ali eto, nije, Duletu baš nisu dali da je Dule... Bile su sve teške utakmice, pogotovo u nedelju, u subotu, jeste tako, i ono što je dobro za mene bilo, jer znam kakva je muka bila u Nišu i posle toga na Kalemegdanu, da su vam dali da ipak odmorite pa da se krene u osminu finala. Jeste, pa turnir je bio odlično organizovan. Kao challenger, slično kao challenger, da. Imao 2 dana, imali smo smeštaj. Prvi dan su bile grupe, u grupama smo bili prvi, malo laganiji mečevi su bili i onda smo imali, ja mislim, najteži put do... Ovo je strašan, užasan put do finala. Da. Imali smo Wolvese, to je dobra ekipa, sve KLS igrači su bili u tom, njih smo dobili u osmini finale, imali smo u četvrt finalu Moneyball, tu su Bogi Dragović i Wufi koji su igrali za Pirot prošle godine. Da. Još mislim da su oni, ne znam, su baš dobro rangirani bili, prvi nosioci. U polufinalu smo imali troju, ekipa koju uvek svake godine... A ta troja je uvek nezgodna. Yes. Oni vode kao Sokobanja, međutim sumnjam da je neko... Jeste, Sokobanja troj, da, pa mislim jeste, dobri su, svi igraju dobro. Odakle su oni, onaj dvojka recimo, odakle, Briton Išlija ili je neka veza sa Sokobanjom? Mislim da ima neko sigurno da je Sokobanja, da se zbog toga tako zove, ali to su dobri igrači koji igraju... Taj Sajčić isto igrao KLS prošle godine, B-ligu, mada to i nije bitno, igraju dobro basket. Da, ali nisu mogli do sada da nas dobiju. Nisu. Ni na jednom turniru. Šta je moj utisak? Da su sudije u jednom trenutku pustile da vas ovi tuku? Pa, puštena je bila tuča, definitivno. Mislim, to je negde i takav kriterijum je bio. Oni su, ponovo kažem, fizički su dominantni, mi smo bili brži, možda malo više, bolji šutom, bolji... Ovako, ali dosta su fizički dominantni. Ma kad gurnu loptu pod koš i krenu gore, to je bilo teško. Tu trudili smo se, nema šta, na kraju smo i bili, mi ponovo kažem, imali smo 2 šuta za pobedu, ponovo neke sitne greške, neke, odstavili smo, na primjer, da što... Ma dobro, ljudski je sve to. Međutim, ne bih da sad ti ja kao sudije, ali sam u početku vidio da su imali neki kriterijum, skoro svaki dodir nešto su svirali, da bi, sećaš, da bi posle kako je išlo ka finalu, da su počele puštaju ragbi skoro. Jeste, finalu je baš bilo, baš je bila, bila je tuča. Baš je bila tuča. Jeste, ali eto, da li možete... Ono kad si pao, sećam se, otvorio si oči i prosto si bio, a mambre dokreviš. Jeste, pa dobro, meni je, ja sam tu nov, ja sam tu iz 5 na 5, idem, to je potpuno, ja nisam znao, ali to je potpuno druga... Drugi sport. Druga, jest. Tako, druga dimenzija neka. Ovde je baš tuča, koriste se ruke, koristi se sve.
I onda je meni, ja sam još u tom procesu nekom prilagođavanju. Ne, ali šta je faul sad za njih? Jeste, ja ne znam. Šta je faul za njih? Šta je faul, šta nije faul? Ne znam, meni to nije bilo jasno. Duleta su u jednom trenutku tamo beš, bilo je baš, ono, ništa nije svirao. Duleta tuku svaki meč, odgovara tu jer... Jeste, oni su ga tukli, Dule išao dobro i čim ga tuku, on ne može da... Ne može, mislim, ja ne znam da li ko može, ali... Gledaj, ti se brzo uklopio, oni imaju svoje šablone, Gagi zna, Raške zna, Sale se uklopao, ti sad morao i da se boriš i da igraš i da se uklopaš, što ovo je neka šahovska partija. Jeste, jeste, pa mislim, ja sam tu, ajde da kažem, trenirali smo zajedno, jedan samo četvrtak i petak smo trenirali zajedno, i odmah petak i subota turnir, tako da ja sam možda tu, što se tih šablona tiče i sve to, mislim, ukapirao sam, ali ponovo oni se znaju već 2-3 meseca, Gaga i Raške mnogo, mnogo duže, a i već su se nekako... Već tu ima šablona i ono puštanje lopte iz dubine, ispod koša. Jeste, jeste, ima, dosta su se uigrali, ja se nadam da ću sad, evo, trenirat ćemo, ponovo ćemo ići sad pre Budimpešte ćemo ići, tako da nadam se da ću sad i ja malo više da se uigram, da pokušam što više i njima da pomoći. Kaži mi šta je sledeće? Sledeće je Budimpešta, njihov prvo kvalifikacije, i ako to prođemo, završni turnir, isto 2 dana, i taj završni turnir, ja mislim da vodi direktno na Master u Parizu. Tako da, veoma bitan turnir za nas, idemo ponovo, sad spremamo se. Raška do kraja mesa ne dolazi. Da, ovo je, da. Ti pokrivaš sve to. Pokrivanje to da nije. Ma, ja kažem, dve stvari sam razdelio, to i napisao. Jedna je da si u odbrani jači od njega, da si brži, da si borac. Međutim, i, to je u košarci, kad Raška namesti ruku, on može da ga da. Da. Ti imaš ruku, međutim, treba čovjek da bude i psihički potpuno saložen da bi onoj brzoj hotičnoj igri dao te dvojke. Jes, drugačiji je sport, ponovo kažem, ja se još privikavam malo na to, ali siguran sam da Raške normalno da znači, oni su osvajali, su po meni je Pirot stvarno najbolja ekipa ove, bez ikakve da kažem, zato što sam ja trenutno tu, ali stvarno osvojili su dva ova MTS turnira, osvojili su, ja mislim, dva ova 3x3 Srbija turnira, jedina ekipa. Niš ovo gore. Da, otišli su na Challenger, tako da stvarno mislim da su... Kaži mi, kakva je razlika, ti sad u selekciji 23 godine, kakva je razlika tvoja igra sa njima i tvoja igra sa ovima? Kupit ćeš neke štosove sigurno. Kako ne, ja kažem, igrati pre svega sa Gagom i Duletom, pa i sa Saletom, stvarno, meni je juče bilo uživanje. Onaj Gaga je čudor čovek. Jeste, tako da sve to ja stvarno, mislim, mi se sve se dogovorimo, zna, on stvarno iskreira i za mene i za Duleta, stvarno iskreira sve i da šupnemo i da i za Saleta, da, tako da on je sigurno motor ove ekipe. Kaži mi reprezentacija. Kako? Reprezentacija, ja sam završio sa reprezentacijom, posle imali smo turnir u Beogradu, prošle nedelje, i tu sam završio s reprezentacijom, ovako bilo... Hoće li biti nekakvih takmičenja? Za mene ove godine neće, sledeće godine možda, sledeće godine... Nema evropskih, nema nešto kao za ovo? Evropskih i svetskih, ove godine Srbija nije se kvalifikovala za svetsko, do 23 godine, tako da... Dobro, ti dobijaš na vremenu da odigraš za Pirot, a i da se polako spremaš za onu veliku košarku, da tako kažem. Jeste. Nema šta, ja sam tu, ja sam rekao sam i s Raškitom sam pričao baš, ja sam tu kad god njima zatrebam, to mi je sad, kad god me Pirot pozove da igram, ja ću da igram, a ovako nema šta pripremiti. Za koga bi drugog ako ne za Pirot? Tako je. Tamiš, još jedna godina imam po ugovoru i ostaću. Zadovoljan sam bio cele sezone, definitivno imao sam dobru minutažu, dobru ulogu, ispoštovala me i uprava i trener. Ja se nadam da sam to sve vratio i nadam se da ću ove godine da vratim još više. Da, ima vremena za pripreme, kad se okupljate? Pa, otprilike neka polovina avgusta, tu se okupljamo, sad ćemo da vidimo prvo šta će sve biti s ligom i sa... Da, sigurno je prvo bitno da ovo završiš pa da odeš negde, se odmoriš malo, da se kupaš. Da bi mogao da sakupiš nago. Ono što želim za kraj da ti kažem, ja te znam od malena. Ti si toliko mnogo radio, ti si toliko bio uporan, da ove tvoje igre sad se približavaju igrama za najviši rang. Moja poruka tebi, si dobar dečko, poslušan, vredan, da nastaviš da radiš,
i ja te vidim jednog dana u nekoj ekipi srpskoj ili dalje, daj Bože, da nastaviš da igraš dobro i da kompletnu karijeru napraviš, ti si još mlad, koliko imaš? 22. Samo toliko? Samo toliko. Dobro. Ima vremena za mene. Zvao sam Nikolu Malog da dođe, međutim, kaže Neša da je otišao na trening, ali ono što želim da kažem, da je bitno, a to ti možda kažeš i Miroslav, možda kaže i Nikola, a to je da sve potiče iz porodice. Yes. Da, dakle, da nismo bili uporni, i Neša i ja, ja što se Ive tiče, Neša što se tiče vas troje, toga ne bi bilo. A evo sad, ljudi mogu da uživaju, da razgovaraju s tobom, dobro si momak, temeljan, tako da sport je čudo. Jeste, ja kažem, pričao sam, evo i Nikoli sam isto sam čestitao, on je prvo mesto bio, tako da sad je malo, malo veća pozicija, ja sam drugi završio juče i sa Mikom isto, on ih je, bilo je tu s njima, trenirala je, tako da nema šta, to je mislim sve to vaspitanje neko kućno. U sportu smo, evo možda sam ja jedini tu samo što sam otišao s loptom da se igram za razliku od njih. Ali to je to sportsko, mi smo od malih nogu, sport, ja mislim da stvarno da je to mnogo dobra stvar, mnogo bitna stvar i da svako treba jednostavno da se oprba u tome, ne mora na profesionalnom nivou, ali rekreativno, dosta, sport te nauči dosta i o životu i o svemu. Imaš jedan zadatak, Raška mi je bio spona, kad idete negde igrate, slao mi slike, slao mi linkove gde šta kako. Tako da, od Mađarske očekujemo te, mada ću ja da pratim, bit će sigurno negde. Hoće. Diko, evo ti ruka, samo napred, zdravlje, da si zdravi, živ, sve si okej. Okay. Sve okej, okay, hvala. Ništa te nisu onako teže. Mislim, umoran malo, vratili smo se inoć, ali... Okej, okay, sad malo na basa. Yes. Hvala ti, sve najbolje. Hvala.